to izgleda kad Bojana Vunturišević pravi zabavu. Sada, kada ja sjednem ovdje, znate koja je priča. Prvi gosti se nama u studio, a vi znate da je emisija Nered sa svojom ekipom. Mi hoćemo uvijek da budemo humani i želimo da pomognemo. Nažalost, ličimo i djecu i sve ljude i odrasle preko SMS poruka i nekako, joj, imam to neku utopijsko razmišljanje. Kako bilo to lijepo da se promijeni i da možemo svi jedni drugima pomognemo i kogod je bolestan ima problem da šaljemo i da se to rješava. U svakom slučaju, današnji gost je bio voljen da dođe da nam predstavi zaista jednu, em što je i zanimljiva priča zbog gospodina ko je i šta je i šta on to sve u sebi nosi, a i nažalost teška bolest i put koji je pred njim za izlečenje. Tako da je meni drago što ovog jutra svakako imam priliku da razgovaram sa jednim divnim čovjekom koji je uključen u akciju da se pomogne jednom velikom čovjeku. Bojan Ristričević sa mnom u studiju ovoga jutra i mi ćemo razgovarati o jednom unikatnom čovjeku. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Eto, da započnemo samo priču o kome zapravo razgovaramo, da bi mogli naše drage goste da uputimo kome je to pomoć potrebna. Ovako, to je u pitanju je naš prijatelj iz Obrenovca koji se bavi muzikom. On je inače DJ u Peru trenutno, jer već duže vreme živi tamo sa svojom porodicom u Peru i tamo je postao cenjeni DJ, bavi se elektronskom muzikom, ali ne samo što je bavio elektronskom muzikom, on je pre toga u našem gradu samom bio veoma bitan za rock'n'roll i organizovao mnoge svirke, tada i koncerte i učestvovao u tim manifestacijama dok god je bio tu prisutan u Obrenovcu. I bio jako bitan i za mene lično, jer sam mnoge me neke bendove muziku koju danas dan i slušam je uputio i dao mi je prvi neke kasete, tada su još bile. I tako da je jako bitan za celu neku moju generaciju jer je aktivno učestvovao i tad smo razmenjivali te kasete i mnogo smo muzike od njega dobili. Bio je poprilično uključen. Kasnije on prešao malo više u toj elektronsku muziku. Nisam toliko upućen, ali znam da je dosta aktivan bio, pogotovo čak je i na nekim našim festivalima ovdje učestvovao, ali je poprilično u Južnoj Americi pre svega dosta aktivan bio povodom tih nastupa, te elektronske muzike i tako dalje, da kažem. Sa čime se trenutno bori i na koji način svaki dobar čovjek i normalan može da pomogne? Pa njemu je dijagnostikovano rak bubrega i taj bubreg je odstranjen. Međutim, situacija, nažalost, takva je bila da se proširio. Proširila se bolest i on je apelovao preko društvenih mreža koliko ko može da mu pomogne i onda zaista neverovatno veliki odziv je bio iz samog grada, njegovih prijatelja koji su rešili na koji god mogu način da pomognu tome finansijski i kao sama podrška moralna, da kažem. Da kažem, mi učestvovali smo tako što smo, prvo smo mi krenuli kao bend sa donacijom na taj način što smo svaka prodata naša majica preko našeg online shopa, sve što ide naša generalna zarada se prosleđuje njemu. Onda su se kasnije uključili, napravili su jako dobru manifestaciju ljubitelji elektronske muzike koji su njegovi prijatelji, oni su na tom Boske Deju zaista skupili jako veliku svotu novca, sve bilo, bukvalno su bile sve donacije i prosleđeno je to njemu za to lečenje. Jer njemu samo osiguranje jedan deo lečenja pokriva, to je jako skupo lečenje, ta imunoterapija, tako da to je bio samo jedan deo. A također njegovi prijatelji su stvarno uspeli jako veliku stvar da urade tako što se napravili tu svirku koja će, koncert koji će se održati danas u toku dana u Sokolskom domu u Obrenovcu, njegovom rodnom gradu, gde će nastupati tako velika imena kao što je Iceburn i Rita Nereda, koji su se i sve humanitarnog karaktera, znači sav ulaz će biti 1000 dinara.
i sav prihod će ići njemu za lečenje. Tako da, pored tih bendova koje sam nabrao kao Iceburn i Ritam Nereda, učestvovaće moj bend Posno prase i Jobo, koji se, Jobo band Obrenovački, znači njegovi veliki prijatelji koji su se aktivirali povodom ovog događaja posle 20 godina. Tu će biti Replikans, inače beogradski isto band, uglavnom gde dame. Koja ekipa, stvarno, baš dobra ekipa. Tako da, takođe ti Break, da napomenem, da neko ne zaboravimo, Oslobodioci, legendarni band iz Obrenovca, takođe će nastupati. Eto, da, mislim da nisam ništa propustio. Tako da je to zaista jako lep odziv i mislim ne samo u tom novčanom i materijalnom smislu, koliko njemu znači, njemu mislim da znači, on je baš oduševljen, vidi se po njegovim reakcijama što su ljudi uopšte setili njega, jer on već neko vreme nije tu, da kažem, duži vremenski period živi u Peru, ali jednostavno ta potreba da ta solidarnost koja nam je danas verovatno najpotrebnija i on je oduševljen pre svega sa tim. Meni je fascinantno, zaista, inače Obrenovac moram primijetiti kad su kulturni događaj u pitanju, kad je nešto ovako, kad nekome treba se pomogne, moram baš reći da sam primijetila da i tekako su ljudi uvijek voljni i da i tekako preuzimaju inicijativu. Tako da što vi kažete jeste, jako je važno da vidimo jedne druge, da čujemo, razumijemo jedne druge, jer potrebni smo jedne drugima. Čovjek ne može sam, sigurno sam da je na ovom njegovom putu veliki vetar u leđa, ovo što zna da bukvalno maltene cijeli grad stao uz njega, ne samo grad, nego eto i bendovi iz Beograda i iz raznih nekih krajeva Srbije. Eto, da spomenemo vaš bend, prije nego što se vratimo na ovu priču, malo da pričamo. Pa da, da pomenem, znači ja sam iz benda Posno prase i kažem sad izdali smo novi EP, da nazovem, neki mini album za Multimediju Records. I sviram inače punk rock muziku, tako mešali na raznih stilova, uglavnom nešto američki neki prizvuk, ali ima raznih stilova naše pesme, tako postojimo 2007. godine. Izdali smo pored sad za Multimediju Records, pre toga smo imali live album koji smo izdali za Maskom Records, ranije imamo neke samizdate, same neka mini izdanja pre toga. Tako da, eto, to je to što se tiče nas. Sad, eto, odradili smo prvi spot koji će biti, nadam se, ako bude ovde premijerno pušten ili... Biće, oni spremno što se toga tiče, zato ja vas pitam vezano. Ajde, pričam malo i o članovima. Molim vas, recite mi, Posno prase, kako nastaje Posno prase, u smislu to ime i ekipa 2007. godina, davno bješe. Pa dobro, bili smo ono kao mlađi i tako dalje i bilo je to, ne znam... Ne sjećam sad tačno nekih detalja, ali to je bilo kao nešto, ne znam da li je bilo neko gledao neki posli sir, ja se sjećam, tada je bilo neki recept kako se pravi ovo ono, ja sam nekog smatrao da to nije toliko bitna stvar koliko je bitno da ono, budeš pre svega čovjek kako se ponašaš i to, nego šta ćeš na primjer da jedeš i to, ne znam, ja i tako je meni simula ta neka ideja, aj kao može Posno sir, može Posno prase i tako je to ostalo sad. Mi, eto, po tim imenom smo nastavili da sviramo, sad nije ništa specijalno, ali eto, tako je to bilo. Kakva nam je scena, kakva je scena generalno u Obrenovcu, a i u Srbiji? Čini mi se da nekako postoji dosta sad mladih i novih bendova, da se taj zvuk nekako vraća, da se nekako infiltrira među ljude, ne znam, jeste primijetili? Pa jeste, da, čini mi se da je tako. Ja, kažem, bio sam ono zbog nekih mojih i porodičnih obaveza i tako dalje, pa sam bio malo isključen, već sam je u nekim godinama, ali sad kako sam ponovo počeo da se uključujem i da pratim, vidim da zaista ima dosta mladih, kvalitetnih bendova. Mislim da je scena polako jača, bila je možda malo zamrla prethodnih godina, ali mislim da polako jača, i pogotovo u tom nekom našem zvuku. Vidim da ima i nekih starih bendova se ponovo aktivira, što je lepo, i novih kvalitetnih bendova, tako da je to dobro, jeli. Mislim, sviđa mi se, vidim i neke mlađe ljude, nisam očekivao na nekim koncertima, kad smo se mi vratili posle duže neke pauze, vidim da ljudi znaju pesme i da neki mladi ljudi slušaju to, što je meni dobro. Mislim, ja nemam ništa protiv ni naravno novih generacija i novih stilova muzike, ali mi je uvek drago da vidim neko mlađi ko sluša neku muziku na kojoj sam ja odrastao ili tako nešto. Apsolutno. Kada pričamo o punku, koliko je punk važan kao revolucija, a kao i teme koje on objedinjuje generalno?
Pa, bitan je, naravno, mislim da bitan je taj stav, jednostavno, taj neki slobodarski duh i nešto što u ljudima budi taj neki osjećaj potrebe. Mislim, to ono, ljudi misle kao da je neka kao klinačka muzika koji ono, možda to dok imaš do 20 neke godine, međutim, eto, ne bi se meni, je to, meni to traje i dalje, tako da smo se ono vratili, pravimo neke pesme, neki veći entuzijazam nego dok sam bio mlađi. Mislim, to je ono čudno skroz. Ne bi nikad pomislio to pre ono 10 godina da će tako nešto biti, ali jednostavno, vidim i kod moje, znači moja generacija, moji ljudi, članova koji sa mnom sviraju, zaista vidim da su i oni puni tog entuzijazma i to im se sviđa i nekako smo krenuli to jako, kažem, izdali smo za multimediju. I, da spomenemo i članove, zašto da ne? Zadovoljno. Pa da, članovi su, znači, inače naš glumac Zlatko Rakonjac, on je frontman i vokal benda, imamo Miloš Vasiljević, bubnjar i prateći vokal. Naš novi član, Miloš Pavlović, drugi gitare i Vukaša Miličević, on je bas gitare, ja kao druga gitara, Bogdan, i to je to. Eto, to je otprilike što tiče benda. Uglavnom manje više standardna postava, manje su neke izmene bile. I to je to. Mi imamo spreman, počini mi se režija, tako da ako smo spremni, ajde da poslušamo i pogledamo. I evo nas, vratili smo se, poslušali smo Luberu i sviđa nas, kako mi se sviđa muzika sve vrijeme u pozadini. Eto, ćemo da spomenemo ko je snimao, ko je ovo snimao i eto, kakva je atmosferica bila. pa bilo je super, mi smo snimali, ovo je kao jedan deo, samo jedan spot, planiramo još više video, te video prezentacije da izbacimo sličnog tipa. Snimao je znači naš bivši član benda, koji više zbog prirode posla počeo se bavi više kamerom i montažom, Nikola Gilberović. Ali dalje, pa da, mislim čak ono nekim Viber grupama i to nismo ga čak izbacili, kao on je dalje sastavni deo benda i uvijek deli informacije, sve sa njim delimo, tako da jednostavno mi dalje ga doživljamo jer je jako dugo svirao sa nama i onda je odlučio da se bavi tim poslom i zbog prirode posla nema više vremena toliko za aktivno sviranje, ali je učestvovao tu snimanju i prezadovoljni smo. Također naš taj prijatelj Igor je uradio, je izmontirao ovaj video. Tako da smo zadovoljni. Generalno, htjeli smo bude taj nekog sviračkog tipa, da se osjeti ta neka energija naša i da prezentujemo te neke nove pesme koje su sad izašle. Eto, to top! Hoćete li ih prezentovati možda na nekom vašem nastupu ili da li nešto možda slijedi za vas? Pa to jeste. Također, večeras ćemo se potruditi na toj humanitarnoj svirci da što više odsviramo tih pesama. Biće naravno i starih nekih naših hitova, ali koji znaju ili koji prate nas kao benda, ali ćemo se truditi malo više te nove pesme da prezentujemo publici koja će biti tu. Ja se nadam u što većem broju da podržimo Bosketa i to je to. Ono što je jako važno spomenuti jeste ljudskost, jeste negdje razumivanje jedni drugih. Nekako mi se čini da živimo u vremenu gdje se ne osjećamo dovoljno i gdje ne vidimo jedni druge. I onda mi je nekako puno srce što ste upravo ovim povodom došli danas da razgovaramo o humanosti, da razgovaramo o ljudskosti. Jedna jako jednostavna riječ, nekako teška za iznijeti jako često, ali meni je jako drago. I mogu misliti koliko je gospodinu drago, gdje zna da toliko ljudi iz njegovog grada. Baš me ovo isfasciniralo i to je jedna jako topla i lijepa priča. Pa eto, kako možemo pomoći i da li, gdje trebamo doći danas u Obrenovac? Eto, da spomenemo još našim dragim gledacima. Pa ajde, spomenut ću kogod može da dođe, jer zaista učestvuju jako veliki bendovi. Kao što sam rekao, da pomenem još jednom, nije problem i voleo je, zato što su svi oni učestvuju. Jasne. I mislim da je bitno da pomenemo pre svega tako velike bendove kao što Rita Nerede, Iceburn, koji su se odazvali u ovom pozivu, Oslobodioc je čuveni obrenovački bend, Jobo koji se okupio posle toliko godina, naravno pored nas posebno Prase, Replikans također, ono je pretežno punk band koji ono razbijaju, ono svi ih znaju u Beogradu pogotovo, a i šire, pretežno da devojke sviraju bendu koje sjajno sviraju, T-Break isto koji se vraća posle pauze, tako da zaista sjajna manifestacija će biti. Ja bih samo voleo da stvarno ljudi dođu na vreme,
Znači, tačno od 18 časova će početi svirka, jer tamo ne može u tom Sokolskom domu da traje nešto predugo, tako da znaju da će u 18 časova da počne koncert. Pre toga će čak biti i puštanje muzike i šang, druženje te neke, da kažem, stare ekipe, znači kogod može od pola pet čak da dođe, će početi to druženje povodom tog čitavog koncerta. Znači, tamo da napomenem da neće biti kašnjenja, koncert tačno počinje u 18 časova. Tako da, eto, ja bih volio ljude da dođu što više, pomognu. Mnogi je zaista lep povod, nekako, vidi, svi smo se nekako probudili kad se to dogodilo. Kao, naravno, i u nekim drugim situacijama kad se dešava koliko puta i lečenje dece i svega, nekako nas to ono čini ljudima i jednostavno svi nekako osjećamo u ovakva vremena kakva su da je to nešto potrebno, nešto izlazi iz nas. Mislim, meni je jednostavno to nešto ljudsko što dolazi, ne znam što čini ljudima, ne znam kako drugačije da kažem. Absolutno, ne trebate drugačije. Tako je jednostavno i tako je divno nekako znati da u životu postoji mnogo više dobrih ljudi nego ovih drugih. Ljudskost je nešto što se jedino broji na ovom svijetu. Nekako je utisak da se približimo i Bogu i u što god da neko vjeruje svojim vrlinama. Ako vjerujemo, ako pomažemo, ako vidimo jedne druge, ako ne mislimo loše jedni drugima, nego zapravo dobro. Jer ovo je za Boskita danas i zaista su se fenomenalni ljudi, fenomenalni bendovi se okupljuju danas. Ok, jeste povod dosta težak zapravo kad pogledamo u suštini da se bori sa velikom bolestju tamo u nekom Peru gdje kažete da je cijenjen i poštovan kao DJ, gdje ima svoju porodicu i gdje se bori za svoj život i nekako bude smiješno, ne znam da li se slažete. Koliko postanemo zahvalni kada se zdravlje ugrozi i tek onda shvatimo neke stvari, kao šta je zaista važno u životu. Pa jeste, da, to je, mislim, pre svega, svaki put kad čujemo i vidimo tu situaciju, zapravo uvijek se zapitamo i shvatimo šta je najbitnija stvar u životu. Onda mi često jurimo za novcem ili za mnogim drugim stvarima, zapravo je ovo nešto što je najbitnije. I ja kažem, ono, vidi se po njemu čak ono, vidi se ne samo taj novac, on vidi se po njegovim porukama, reakcijama, ne taj novac što dobija, nego da su se ljudi setili njega. Njemu je to nekako neki najveći taj impuls i koji mu daje tu želju za borbom. Ja lično mislim da je to pre svega, jer je vidi se po tim njegovim reakcijama, jer on zaista nije očekivao takav odziv, pogotovo ovdje iz Srbije, iz Obrenovca, pre svega našeg grada, tu želju ljudi, prijatelja da mu pomogne i te razne manifestacije od, ne znam, raznih filmova koji su se puštali i komunitarne akcije od te Boske Deja, elektronske muzike, ljudi koji se bave tim i koji su prikupili dosta i koji će praviti i dalje će biti još nekih humanitarnih akcija, ne znam još uvijek tačno datume i sve ostalo, ali će biti jako lepih i dalje pokušaj da mu se pomogne sa tom bolešću, da prebrodi ovaj. I mislim da je jako važno za ovu podmoklu bolest da postoji svijest, da postoji volja koju ste danas dali. Nadam se, evo ja ću i angažovati to da dobijemo neki snimak da sutra pustimo u našoj emisiji, da vidimo kako je to prošlo. I želimo da to prođe najbolje, želimo Bosketu oporavak, da živi dalje i da živi život punim plućima, što se kaže. Vama hvala što ste bili moj gost danas, što ste nam prenijeli jednu humanu priču, što ste malo upoznali sa vašim bendom i hvala vam za ljudskost, hvala vam za to što se borite. Hvala i vama na pozivu i što podržavate ovu akciju. Tako da, eto... Da pomenemo još jedan Obrenovac, lokacija? Lokacija, znači Obrenovac, 18 časova, Sokolski dom je u pitanju. Ko može da dođe, neka dođe i ranije na druženje, ali od 18 časova počinje koncert. Znači, neće biti kašnjenja, svako ko je zainteresovan dođe, Obrenovac, Beograd, mislim, Obrenovac je jako blizu, može iz Beograda isto da se jako brzo dođe, ono, ima gradski prevoz, ne znam, bukvalno na svaki 15 minuta, ne koristim ga to u posljednje vreme često, tako da ne znam, ali zaista je dobar, dobre su veze, linije, tako da... Ja očekujem da mogu ljudi iz Beograda isto doći jer je zaista lepa manifestacija. Ajde večeras da rezervišemo za ljudskost. Tako da večeras definitivno je vrijeme za Obrenovac i da uradimo nešto i da budemo ljudi. Kako ćemo ako ne jedni drugima da pomognemo? Hvala vam još jednom što ste bili moji gost danas. Mi idemo na Ritam Narada jer će biti dio ove manifestacije i pjesmu Divan dan.